narodni poslanik Srpske liste. Poštovanje. Da, da, da. Samo zdravlje, idemo dalje. Žute. Gde si, bre? Gde si, bre? Sam muži, kralo. Da, da, da. Bar su nešto, malo. Baba. Dobro, neki smo i radili i to. A neki nismo, a? Pa neki nismo. Na dve. Na dve može. Na dve. Na dve može. Pa pomože, gledaj smo uzeli okolica smo na državi rivu, spalice, sito, tekine, tekine. Oda vidi smo, ko znači od grada što ništa, što kaže imamo pomoć. Da, da. Stanete, ne mora da smo s njim doveli ovde. Stanete isto, hoćete da... Znači, gde god da stanete, slobodno može da stanete, gde hoćete da pijete. Ja sam od gospođe vaše čuo da koristite agrarni fond. Jesu li zadovoljni s tim? Ovo je mučići ga našao. Inače, ovo je najveće selsko. Otvorili smo poštu, filijalu pošte pre dve godine. Nema ni pune dve godine. Tako da i u 2017. smo isto dosta radili. Tu se tiče košenja groblja, parka, stadiona malih sportova. Sve. Koliko su na nikim sad? Oko 2300. Najveća sve u Ljubu. Kakve su kuraste, nešto mlade, koji ti postoji? Pa mi nemamo u inostranstvu toliko baš, u prilike možda 20%. Koliko ostali imaju u okru. Bilnije. Bilnije tu zemlju, a inače u Valu, da ono je na tega prigradu. Ja sad mislim je lakše da rade za 25, 30, 35 hiljada, nego da budu u svom selu, u svojoj zemlji. Ja to ne znam, ne mogu to sad da. Pomogine, prvi smo tu se potreba. Ima i to, ima i ti su, ima i to. Ti ti kažem nešto. Thank you.
imamo i Rošijadu koja je prošle godine zanimljiva stvarno razvoja. Srbija je rešena da razvija svoju poljoprivredu, da pomogne poljoprivredne proizvođače i to pokazujemo već 5-6 godina kako Srpska napredna stranka deo vlasti, kako je preuzela najveću odgovornost za budućnost svih građana Srbije. Kroz brojne subvencije, kroz brojne mogućnosti koje pružamo našim poljoprivrednicima, pre svega nam je cilj da mlade ljude zadržimo na selu i one ljude koji su otišli sa sela, sa selu vrate. Zato što smatramo da svako seosko domaćinstvo ima budućnost, tako u njemu ostanu mlade ljudi da radi i da razvijaju dalje to domaćinstvo koje su nasledili od svojih dedova i očeva. Ne smemo dozvolimo selo ugasi. Srpsko selo je od uvek držalo Srbiju kao državu, održalo je brojni naši poznati i umetnici, i pisci, i političari su rođeni na selu i bavili se poljoprivredom i mislim da to zaista srpsko selo jeste jedna velika, velika šansa za dalji razvoj Srbije. Naravno, pored fabrika brojnih koje otvaramo, zahvaljujući predsedniku Aleksandru Vučiću, preko 70-80 fabrika u prethodne 4 godine otvoreno u Srbiji, ali je pomognuto u velikoj meri da se i održe seoska domaćinstva, da naše selo ne propadne apsolutno kao što je to bilo u vreme vladavine Demokratske stranke. Do pre par godina dosta se stvari uništilo, kako kažem, u selu. Do zadnje dve dana dosta se radi po selima, atarski putevi, seoski putevi se dosta rade isto. Od države i od grada Požarevca dobili smo znači dosta subvencije za domaćinstvo se bavi stočarstvom, dosta su znači pomogli oko oplodnje krava, za krave znači subvencije. Od države znači dobili smo isto znači alatke poljoprivredne. Smo konkurisali, to se isto odobrili i što kaže sve je super, realno. Vidite sebi opstanak ovde na selu i boravak i rad i život kao mlad čovjek. Pa vidi se što kaže ako se radi ima, ako ne radiš nema ništa. Da. Evo danas smo u obilasku naselja Lučica na teritoriji grada Požarevca. Cilj naše posete je bio da obiđemo nekoliko poljoprivrednih domaćinstava kao narodni poslanici, zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave da vidimo kakve efekte ima donošenje zakona koje se donose u Narodnoj skupštini Republike Srbije i kakve su to primedbe koje poljoprivredni proizvođači imaju. Naravno da danas, kao i uvek kroz istoriju, biti poljoprivrednik nije lako i da oni imaju probleme u funkcionisanju, ali smatramo da postoji način da se bar deo tih problema reši i na državnom i na lokalnom nivou, država putem subvencija, lokalna samouprava sređivanjem i uređivanjem ratarskih puteva, mada je, koliko je meni poznato i od strane Republike, da su odobrena značajna sredstva takođe za sređivanje tih puteva i da vidimo koji su to njihovi problemi. Za sad jedan od najizraženijih problema jeste još uvek velika usitnjenost parcela koja stvara dodatne troškove proizvodnji. Vidjet ćemo kakvi su planovi samog Ministarstva poljoprivrede kako da pomognu u iznalaženju rešenja za ovaj problem. Cilj jeste znači da poljoprivreda kao grana u Srbiji opstane i ne samo da opstane, nego da i one koji se bave poljoprivredom imaju i određenih koristi u smislu kvalitetnijeg života. A po njihovim reakcijama koje smo ovde imali u toku današnjeg dana, rekao bih da jesu možda zadovoljni, ali da još puno treba da se radi na razvoju poljoprivrede. Samo gore, kako se zove se, kako se zove. Reci na ome, šta radiš, kada ti me se baviš, šta poljoprivredno se bavim. To je zavod, da tako se Thank you.
Sedam.